Bili odmor druž. Čovjek bio u kući stalno. Ajde vidimo. Normal, 1,5. Ne, ovo se spreda sa mnom. Sad duva košava, a kad duva košava nikad ne pada snijeg. Ja ne mogu da verujem. Ne znam koga da zamolim, ko kontroliše vreme. Zamolio bih sve ustanove. Pustite da padne malo snega, molim vas, da setim u decembru jednom kako treba snijeg. Pa ovo je strašno, vidite, da vi čujete kako se ovo čuje. Ovo drvo će padne, bro, vidi ovo. Ti koliko se ovo klima, brate. Ovo drvo će padne. Strašno. Dobro, koliko sati? 11 i 20. 10. Trening sad neću raditi, radit ću ga kasnije kako se kad jedem, jer mnogo je hladno na polju i ako želim da izađem posle, neću da imam prvo da se istuširam, pa onda da izlazim, nego pođe cel dan, jedem i sve, i onda uveče uzmem meni radim trening. Tako da, dobro jutro ljudi moji, dobrodošli u vlog broj 5, nadam se ste zdravi, nadam se da ste pravi, nadam se da uživate u ovom serijalu, hvala vam mnogo na podršci, idemo lagano, šta ćemo danas da radimo, ja pojem, nedelja je, tako da treba danas da bude chill dan, da odmaramo, da uživamo. Srećno ti kao. Hvala, nešto mi glava bude da vidim kamer. E, to je pravi doručak, a ne ovo što ja jedem. Iskreno vam kažem... Ako hoćete da izgledate kao ja, jedite ovo. A. Još volim moje dane gde je... Ugledajte se na muđu. Gde se opušteno. Nedelja je baš dobra za to. I sad ne znam šta ću da radim. Iskreno, imam neke obaveze da snimim neke storije i to. Koje treba sutra da pošaljem na odobrenje. Ovo je to što imam kao. Pa da obavestim naravno šta se dešava. Pa šta se dešava, ništa, naročito. Ej, pozdrav. Jao! Dobro jutro u pola jedan. Dobro jutro u pola jedan. Moj otac spavao. Pa i ona je rad, zapošljena. Ej, da vam pokažem kako je bila zapošljena. Ne! Moja mama, ljudi, kako spava. Sutra nema govor. Nije bre, Stefan, to nije spavanje. Ona tu prati live. To, tu si, sutra me nema, da znate, ovo je poslednji vlog. Ej, pa gdje će bude? Pa gledaj, to je ono što napisala i otišao sam da vatam ribu. Ona zatvori oči i vata ribu. Mi sad vremena već ovdje pričamo da nateramo moju majku da nastavi vlognos. Ona je rekla da neće, ljudi moji, ajmo peticiju jedan da pokrenemo. Kažem si, Sašom, sad mi nije do snimanja. A šta ću si pročitala tu? A dobro sad, šta sam pročitala? Neko grenje, ne? Koje bre grenje, šta lupeš? Šta mi, 12 godina? Koliko imaš mi? Najko, pričaj nam. Nemam ništa na račun. Gde da vidim? Pa evo, šta da vidim, evo, ije, o telefon. A mi? Evo, pitaj Stefana da sam plaćala sve ja. Ne možete prepoznati, ide. Koliko? Pazarila sam. 370.000 dinara. Šta, i ne sve, odakle mi to bre? Pokaži tam koliko. Ma neću da pokažem ništa. Evo, to je sve koliko imaš, što sam pazarila. Evo, dajte mi pare. 3.757 dinara i 16 para. Pa nemam više, dakle mi. Tata, počitno, moramo da rešimo ovaj problem. A! Subota, sve, nedelja, sutra može da ti uplati. Kako uprilike, kako će mi daš, evo pred kamerom? Pa ćeš za novu godinu ti to bude novogodišnji poklon, a da ti uplati, prvog januara. Prvog godinu, pa neću pa, čekaj, stanite! Ti probaj da izdržiš sa 3000 dinara, do nove godine. Ne može, pa ja svaki dan pazarim, svaki dan potrašim pare u prodavnicu. Gasi da je ne... Ali baksi s dostavljacima, jel se to radi ili bacam pare? Radi se. Radi se, ali ti nisi dužan, mislim, ono da ostavljaš bakšiš, kao. Kontraš, ne moraš, kao što u Americi mora to da se radi. Ali... Ja uvek gledam da ostavim nešto. Ja uvek gledam da ostavim nešto, tako da... Ostavljaj bakšiš ako možeš, brate, šta da ti kažem. Jedino što je glupo kod ove aplikacije preko koje naručujem je to što unapred ostavljaš bakšiš. Šta ako ja nisam zadovoljan, na primjer, sa tom dostavom, a dao sam mu kao bakšiš. Kontiš, to je malo bez veze, ali... Objektiv. Objektiv ću da ti pozove. Jebe, cepaš objektiv, ima budeš dužna, pa... Neću. Ću sam socijalno. Pa zovi. Kažem, majka mi lomi ličnu imovinu. Nasilje u porodici. Ličnu imovinu. Kao plaćam preko kartice, mislim, možda preko kartice da ostaješ bakšiš. Ili 10 na račun. Može četiri. To je, to ti je ono. Treba je hitno. 3000 samo. Pa evo, nema više. Pa ti, samo ti tako da ne bi mi dao pare. Nema vezi. Neću, ili mi daj sve, ili nemoj da mi daš. Šta gleda? Ili mi daj sve, ili nemoj. Znači, koliko smo rekli? Četiri. Je? Jel četiri? Deset. A šta, jel imaš deset tu? Ne. Odakle mi bi.
Znači, 3, 500, 700, 300, 4. Dobro. Sad do 31. si završila. A što nemam na račun? Okay. E, vidite, zato ona dobila pagana račun, ljudi moji. Ona je upravo dobila novac, evo, pa prazan novčanik. Evo, čala upravo pokazuje, potpuno prazan novčanik. Pa i moje praza. E sad, hoćete ženu? Hoćete ženu? Prvo razmislite pre nego polazite i stupate u brak. Brak i bračne odnose. Stefane. E, majko, a znaš kako ide u braku? Kaže se, pola moje, pola tvoje, brat i tata vidite. Ne mogu. Ne mogu, ja sam ne mogu, trebaju mi, treba meni na račun, ali sad, eto, šta je tu je. Manji više tu, bestraga. Znaš koliko meni teška ova kamera svaki dan? Pa teška mi glava! Ajde, šta sam napravio? Ajde. Ajde. Ja nisam bio u radionicu do dana, jedva čekala. I ti kažem. Jedva čekala. Gde si, cici? Oh. Njega, nemoj da ga pustiš. Broski je nervosan. Napolje, ne cici! Ajde. Ljudi, vetar što duva, ne žalite da čujete, bez da doživite ovo. Ajde. Gde sam stigao? Bega, cici, sad i ti smetaš. Auuu, ovo je ozbiljno, brate, mnogo bolje nego što je bilo. Ja. Sad sam došao. Šta? Do toga da sam formirao, nisam ih pa čekaj, tebi uopšte ne treba nikakav ono, tebi sve će ovako da bude kao sto bukvalno. Da. Auuu, je ovo tako... Da. Da. Ali je fiksna, viš? Da. I kad oću šrafim i popne se pusti na stočkovi, on mogu da je skloni. Kako ekstra? Sad će tu nide most. Ale. Pa će radi isto ko ona, ono, i bolje čak. Ne, pa da radi isto ko ona, ne bi ni pravio. Ne. E, sad ću da pucamo... Aha. Crni cerak mašina. Oni sad jadni ne znaju di će. A imaju toliko dvorište iza i opet trče ovdje kao udaci. Pa sad ovdje. Ajde sad. Ajmo! Ares! Kudi? Dobro, dobro, dobro. Jo, koliki je Ares. Jo. Kako su ludi. Koliki je? Jo. Lele, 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 lele. On je mali. On je mali. Ares, gde si Ares? Gde si... Ovi mali mi je najslađi. Vidi ovog malog. Neki kao jazavičar, šta je? Ne mogu da ga mazim, mnogo lud. Le, le, le. E, rek se nije jasno, zašto ne možda ide? Da, hoće da ode, hoće da... Još kad bi vidjeli kapija da otvorena. Jao. A za žuči za ovom nije problem, nego za ovom bilo je za problem. Ti ne bi znao se vrneš. Da, ne bi znao. Još su jedna. Ares, još malo da se smiriš da ne ješ kola i ideš u ovo gore. Ježak si. Teta glava. Gde koka glava? Ne diri cicija. Ne cicija. Hoće se igrati sa njim, pa ne diri cicija. Gdje koka glava? Ne dire cicija! Zabrino se čale cici, sam malo da pogine ovdje. Ne cicija! Hoće se igra sa njim, pa izbred. Ares! Ares! Ares, koliko ti glava velika, Ares? Joj moj. Šta je? Šta je? Šta je? Jo, koliki si sve ti poljubi? Kad ti bio šuntav kad došao. Jeli, ovo je granul. Peki da dam malo granul. Ali kako se zove, ali on svakog dana je sve veći i veći. Bukvalno, ogromno. Ali kako plaču Žuća i Rex kad njega nema, a on plače kad njih nema, Žuća plače kad njema njega i Rexa. Svi su vezani. Svi su vezani. Koka mu glava, brat. Baš je porazio. Gde si, majko? Šta je ovo, mačka je ovo sad ovo? Pazi, brada! Pazi. Nebo prelepo i sve, ali brate, mili, vidio. Petar ubija. Ljudi, skoro pa mrak. Ja cao dan ništa ne radim, tako da ići ću da se provozam malo. Dosadno mi, cao dan sam kući. Nemoj da me snimaš, boli me glava. Boli te glava? Da. Što? Pa od zime. Uzi tvoju kameru, nemoj da me snima. Eto. Isključi, neću uopće da gledam u nju. Evo, borba mi ti kažem, ako ne budem izašli iz kuće. Evo ljudi, kako da operem ti nešto? Tutorial by my mic. Hladno je, hladno je, hladno je. Januar. Koliko je hladno. Ljudi, vi niste svjesni koliko je hladno. Au, brate, koliko ozbiljnije izgleda ovo nego što je ona. Nego što ona izgledala. Nije vam se prevozao malo, brate, nisam se vozio dugo. Pustit ću muziku. Ja čekam da malo vrijeme bude bolje ljudi za... da mogu lijepo da vozim kvad i sve. Kako nije dugo kad je juče, brate, vozio? Ljudi, znajte jednu stvar. Ja stvarno vam snimam... Q&A iz auta, Q&A iz auta. Koliko mi je dosadan život. Kome u jednom trenutku stane ovako i kaže sebi, brate, ali ovo bilo dosadno. Ali bukvalno, bukvalno, evo, znači ja vam sad streamujem moj dosadni život, znači ovako, ja sam zapravo ovako živeo zadnje 4 godine. Meni ovaj sabato nije ništa, znaš kao, sedim za kompom, brat, isto sam radio. Sedim za kompom, završim, legnem u krevet, spavam. I tako u krug. Odem iz kuće samo kada moram. Evo, danas sam na silu izašao kao aj nešto da radim. Verujte, meni je bio taj dan dosada. Jednostavno, znate, moramo nekad da se pomirimo sa tim da su dani takvi kakvi jesu i to je to. Dobro, nije, lažem. Često i odem sa drugarima. Negde da jedemo, popijemo piće i nešto.
tako da i nije baš tako, ali... Stigao sam ovdje da operem kola. Suprijedam se upravo kola. Opa! Ko je to prešao tutorial, pljuno? Hvala puno, brate moji, na skinutom World of Tanks i pređenom tutorialu. Mukijeva reklama radi svoje, Mukijeva reklama radi svoje. Dođe mi budu bar čista, jer ovo je strašno, mislim, pogledajte. Dovedi neku devojku, bit će ti zanimljivije. Al to onda ne smijem da streamujem. Pogledajte šufr... Prve epizode bere u Dealea, ali te vas volim brojno homo. Taj period smo tek krenuli da se družimo i tad kada smo snimali te videe za Brodali i to, tek smo krenuli da se družimo i još uvijek sam onako bio malo stegnut, znaš, ono, zato što jebi ga, oni se svi znaju već godinama, ja sam tu ono bio novi lik koji je upao u to društvo i trebalo mi je vremena malo da se opustim, znaš. Ovo je kapirno, već je sada ovo... A i na šta je fora što ja nisam lik za videe, brate, to sam ja skonto. Ja baš neko nisam za videe. Razocarao se kad je video da donacija tako, nije 130 brate, nije što se tiče, što se tiče snimanja videa i tih stvari, to mi je bilo zanimljivo jedan period i onda me nekako smorilo i to je nešto što nakon... Okej, fan mi je kada snimam sa nekim nešto, ali kada solo trebam da snimim neki video, sad mi nije toliko zanimljivo, ne znam kako da vam objasnim. Dok, na primjer, streaming mogu da radim uvek i kada nisam raspoložen mogu da sedem da upalim stream, jebi ga, neće biti mnogo dobar. Neće biti mnogo dobar live, ali opet nekako volim to da radim. Znaš kako nam objasnim, baš mi ono prija mi kada streamujem. Postala je rutina, kao što je nekome rutina da kada ustane ujutro i upali cigaru, uzme kafu, pije kaficu, brate, i chillira, tako je meni postala rutina da u toku dana moram nekada da upalim stream. I to je to, mislim, nije da moram, ali ono, mogu, na primjer, 3-4 dana da izdržim da ne streamujem, ali već ono, taj neki 5-6 dan me uhvati neka kriza i ono, razmišljam samo o tome kako me streamuje i ja dočekam da upalim live. Znači, ubistvo, opeljava auto, tako da idem da koperam se. Smrznut ću se napolju, ali šta da se radi, moram. Opet pere auto. Dobro, padala kiš. Čista su, hvala ljudi moji. Auto je čist, kao suza. No. Znači zašto peram auto po ružnom vremenu? Zato što kad se blato nahvati, blato dobije na auto krilju što ono, bukvalno postane skroz onako tvrdo i teško se skida nakon toga. Aha. A mi se... Osto kad je lošija folija od Black Glassa. Mora da se opere da se skine to piljavštine i sve. Kad dugo držiš ono blato na auto, bude baš onako piljav. Opa! Ja ljudi među vremenu stao. Me! Whoop! Wow, wow.
Ja umeđu vremenu stao i odigao pilijak malo. Osvojili, naravno, ne moramo više da se cimamo. Da, stao sam. Ali igra bilijara razvaljuje, brat. On bi trebao legit na napravi neki kao turnir u bilijaru ili nešto. Ili da se prijavi za neki turnir u bilijaru. To je bio da jaja content. Krenuo sam kući, čuo sam se sa Pikom, ja imamo na bilijar. I išli smo igrali malo. I kako se zove, sad idem kući. Pola osam je. Da igra protiv nekih ljudi koji isto znaju da razvaljuju bilijar. Za sad tipu izlazi vlogmas novi. Jedno čekam. Nadam se da ste vi dobro, ljudi moji. Nadam se da ste zdravi, da ste pravi, da se lijepo sećate. Ništa ljudi, stigli smo. Kući. Oče. Nije tu. On je unutra, vjerojatno. Joj, brate. Današnji dan je baš bio opušten. Kako je dobar ovaj Pavlika sos, od čega ga prave? Šta oni stave u ovo, brate? Repičino ulje. Šta je to, druže? Kiselo vrhnje. Šećer. Delimično obrani jogurt. Oni beru jogurt. Gde se bere jogurt? What the fuck? Delimično. Alkoholni ocat. Žumanjak jajeta. To je žumanca, a? Sol, modificirani kukuruzni škrob. Začini, zgušnjivači. I ekstrakt začina. Aha. Ulje od uljene repice, pavlaka, šećer, jogurt sa niskim sadržajem masti, alkoholno sirće, žumance, jajeta, kukuruz škrob, Ali nekako nema taj ukus kao pavlake, nije pavlaka, ako nemam se, znači, ako nikada niste probali u Meku, pavlaka, sos, probajte ga, nije pavlaka, znači ovo nije pavlaka. Ovo nije pavlaka. Ne znam vama, ali meni je baš bio lagan. Ništa, dobro, stigao sam kući, evo me, kako se zove, cilj mi je sad idem da radim trening, zato što sutra idem za BG, pa ne verujem da ću sutra da radim, možda kad se probudim. Opa! Ali da sutra idem za Beograd, tako da radit ću sada trening, Jana isto radi vlogmas, izbacila prvu epizodu, radi ga nedeljno, tako da ako hoćete da pogledati njen, ona je trenutno u Francuskoj, to sam rekao u prethodnim vlogmasima, i sad sam ja gledao vlog, stvarno je super. Ko nas ne ve, ko nas ne ve ništa zapračano, bukvalno, Zrenjanin, rip. Ja sada idem da radim trening, i posle toga u 9 izlazi vlog. Nemo ga shvatim ozbiljno da čovjek kaže da radi trening, da ovo radi. Ok ljudi, završio sam trening. Uradio sam 40 minuta workout, 438 kalorija. Klip je izašao ljudi moji, ja sam cekao 440 kalorija. Mi je izračuno sat, a mašina mi je izračuno na 350-360 kalorija. Tako da negdje između 350 i 450 kalorija sam skinuo. Baš sam srećan. Super se sećam, mokar sam, brate, strašno, tako da idem da se istuširam sada. Ljudi moji, ovo je bio jako interesantan dan. Ej, javio mi se komšije ljudi za teretanu. Kaže, ispičio ga neki grip, nada se da će proći do četvrtka, pomožem u teretanu tipa petak uveče. Danas je utorak, taman do petka, ja mogu malo sklekove neke da cepam. Čisto onako da se malo telo zagreje, pošto ako odem tamo i uhvatim teg buraz, otpašće mi ruka. Bez jebancije. Tako krenemo. Sad sam na... Ajde lagano, samo neka trenira, kad se ja mogla sa 130 kg na 70, može i on. Ti imaš 70 kg, Gordone. Ja se danas merio, imam 71. Da se dignem na 76, ali onako kvalitetnih 76, to je perfekcija, buraz. Iskreno, ne treba mi preko toga. No joke. Ne, šalim se, nije. 72,9 kg imaš. A dobro, to je zašto sam imao, znaš, jaknu, oduzmeš trenerku i patike i ja ti 71, da kažeš. Znam da vi volite kako se zade, pa imamo stavljati, no ulicom u mraku. Znači non stop sedim u nekom mraku i sve neka depresija oko mene, brate. Pa ništa, kako se zove, ovaj vlogmas danas... Nije depresija, nego svetlo, buraz, vidi ovo, ubi ga svetlo. A mnogo mi nekako loše izgleda, ne sviđa mi se ovo. Snimaj neki ovako video, kao video. Da vidimo tu rasvetu, kako izgleda. Zadnjih godinu dana... Evo, ovdje nemate rasvete. Nekako mi smeta ovo svetlo ovdje iza. U nekom mraku i sve neka depresija oko mene, brate. Pa ništa, kako se zove,
Ovaj vlogmas danas, kratak relativno. Dan 20 klikova odmah sad, brate. Pojao sam tek nuggets i jedan cheeseburger. Ne bi baš da ih sad vraćam ovdje u kutiju. Nemam osjećaj kao da sam nešto puno snimao, iskreno. Ili toliko dobar postajem u tome da jednostavno mi sve lako pada. Ali mislim da nije. Mislim da, kako se zove, da sam baš malo snimao. Šta? Sve neka depresija oko mene, brate. Pa ništa, kako se zove. Ovaj vlogmas danas, kratak relativno. Nemam osjećaj kao da sam nešto puno snimao. Opa! Tenkovi pucaju, rokaju na sve strane. Hvala puno pogledaj skinu. Mimo, iskreno, ili toliko dobar postajem u tome da jednostavno mi sve lako pada, ali mislim da nije. Mislim da, kako se zove, da sam baš malo snimao. Nedelja, iskreno, nisam to ništa da se forsiram, nisam to nigde da idem. Bio sam u fazonu, brate, hoću samo da izbacujem, kako se zove, šta sam danas radio i stvarno, eto, ljudi moji, ništa nisam radio. Ostatak je dosadan. Aha, ovo do sad nije. A ovdje priča, je li radio kio ne? Braća, ja bih iskreno volio da osvoji Argentina, zbog Mesija. Dobro. A ko mislim da će osvojiti, mislim da će Brazil. Brazil, pa da. A Jana se vraća... Brazil osvaja 100%. Jana se vraća super. Pozdrav muđe, tvoj vlog mi je toliko sećao da ih smatram kao terapiju za mozak. Pitanje prejaki su, samo su prejaki, brate. Pozdrav iz Hrvatske. Hvala ti, brate, jako mi je drago. A što se igrice tiče, koja mi je omiljena trenutno, ne znam, ne mogu da odvojim jednu story igru koja mi je ono, omiljena. Kako si visok? 183 do 185, zavisi na koju nogu ustanem. A bez zabanci nekad kad ustanem više sam, nekad kad ustanem niši sam. Bio The Last of Us serial i Ghost of Tsushima. Mogu da se izmerim nekako. Ali nemam lenjer. Metar tačnije. Lenjer, bože. Nemam metar sad ovdje u kući. Ghost of Tsushima mi je stvarno igra koja ima apsolutno sve što je potrebno da bude dobra open world story igra. Koja je igra? Ghost of Tsushima mi je stvarno igra. To bio The Last of Us serial i Ghost of Tsushima. Ghost of Tsushima mi je stvarno igra koja ima apsolutno sve što je potrebno da bude dobra open world story igra. Tako da šta znam, te dvije trenutno. Pitanje hoće li dolaziti... Open world story igra Elden Ring. Kraj priče. Nema jače. Sorry, ali nema jače.